Pa dobro, Mura je klub koji je trenutno u nekoj, ajde da kažemo, tranzicionoj godini, samim tim neka naša očekivanja moraju uvek da budu, da kažemo, realna. Realna očekivanja ove godine je da jednostavno napravimo neku novu ekipu, neku mlađu ekipu, neku bržu ekipu, da jednostavno budemo u nekoj sredini tabele kakva su već očekivanja svih u klubu i da to samim tim bude nešto mnogo bolje nego što je bilo prošle godine u nekim, ajde da kažem, utakmicama koje ćemo prikazivati, načinu igre i u nekom modelu igre koji želimo da predstavimo, tako da to su neki osnovni ciljevi, da promocija nekih mladih igrača. Rezultatski želimo neki mir. Rezultatski želimo neki mir na tabeli, tako da sigurno je da ćemo imati jednu tešku godinu, jednu tranzicionu godinu, ali pozitivni smo u smislu što smo krenuli u tom pravcu da jednom, da kažem, dovedemo stvari u red. Olimpija, znamo svi o kome se radi, šampioni prošle godine, mislim, prošle godine najbolja ekipa u ligi, ali opet ja kažem, to je prošla godina, nova sezona, sve je novo, pun respekt prema toj ekipi, pun respekt prema imenu Olimpije, ali je ono što mi želimo u Muri, a to je ono što smo počeli prošle godine da radimo od kad sam došao, to je da respektujemo svakoga, ne plašimo se nikoga. Pa za nas je najbitnije da smo neki kostur ekipe sačuvali, odnosno neki igrače koji su, ajde da kažem, bili okosnica prošlogodišnje ekipe. Naravno da kada vi želite nešto da promenite u klubu, da tada u tom nekom periodu imate mnogo više odlazaka nego dolazaka. Gledali smo da to što dovedemo, da nam to budu prava pojačanja, da to budu i provereni igrači i da to budu možda i neki mladi igrači koji su u tom trenutku za nas možda za neki razvoj talentovani. Nismo doveli puno igrača, sigurno da taj roster nije završen, još uvek radimo na njemu, još uvek ćemo da popunjavamo ono što nam treba, ali jednostavno to su neke stvari s kojima se klub suočio i s kojima smo morali da jednostavno prihvatimo da je to tako, da se izborimo iz neke, ajde da kažem, prošlosti u budućnost. Nije lako, ali moramo da razumemo i našu situaciju i u klubu situaciju, tako da radimo s tim što imamo. Zadovoljan sam s tim što imamo od igrača trenutno. Sigurno da nam fali 4-5 minimum još da dođu, ali ne želimo da dođe bilo ko i bilo kako. Tražimo igrače koji su odgovarajući po karakteru i po kvalitetu za dres Mure. Fantje so dobro delali, celotna ekipa je dobro delala, povezali smo se skupaj. Tako da jaz mislim, da bo to ena dobra sezona in upamo na najboljši štart v sezoni. Pa mislim, težka tekma, Olimpija dober nasprotnik, ampak dober. Mi imamo neke svoje cilje, to, kar smo trenirali, bomo probali dati na teren in upamo, da pridemo do pozitivnega rezultata. Vsi, ki so prišli, dobro trenirajo, mislim, da to so dobri igralci, v redu fantje, tako da nisem imel nekih preveč težav z navado na Fazaneriju in Mursko Soboto.